Fudbal je potpuno okupirao Novi Pazar. Odavno jedan sportski događaj nije bacio u senku sve ostale, kao što je gostovanje crveno-belih. Trener plavih Zoran Njeguš je možda i najblistavije trenutke u karijeri proveo na Marakani. O tom periodu uopšte ne govori, već se fokusira na rivala o kome zna sve. Crvena zvezda je u odličnoj formi, 13 uzastopnih pobjeda, dobro igraju iz utakmice, utakmice sve su bolji. Mi smo do sad nismo izgubili ni jednu utakmicu u Pazaru i voleo bih i želeo bih i insistirat ću od mojih igrača da tako i ostane i posle sutrašnje utakmice. Naravno da ćemo tražiti prostora i situacije da postignemo gol, želimo da pobedimo Zvezdu. Nije loš rezultat i nerešeno, ali uvek treba ići na pobedu. Naravno, s poštovanjem govorim prema Crvenoj Zvezdi. Ne podcenjujem ih, ne želim im da ih precenim. Izuzetno poštujem moje igrače. Kvalitetan smo tim, imamo dosta kvalitetnih pojedinaca. Ja kolektiv, pogotovo u Novom Pazaru. Tako da, bit će sutra dobra takmičarska prvenstvena utakmica. Mi moramo biti dobri u svim segmentima igre, imati dobru transformaciju iz oduzete lopte i iz izgubljene lopte, imati dobru transformaciju, tako da sutrašnja utakmica mora da pokaže neku kompletnost našeg tima u svim segmentima igre. Bojan Đorđević je u Kruševcu eksplodirao i pokazao da je u sve boljoj formi. Pouzdani defanzivac ističe da je rival izuzetno kvalitetan, želi da osvoji titulu, te da će i u Novom Pazaru jurišati na ceo plen. Međutim, što se tiče nas, imamo kvalitet, imamo odličan tim i verujem u moje drugove, tako da ćemo se truditi da nismo poraženi na domaćem terenu, tako ću se truditi da to i da tako i ostane. Očekujem lepu fudbalsku predstavu i korektno navijanje. U upravi fudbalskog kluba Novi Pazar veruju da će duel protiv crveno-belih biti pravi sportski spektakl. Obećavaju da će učiniti sve da događaj, za koji vlada veliko interesovanje, organizuju na vrhunskom nivou. Utakmica Novi Pazar Crvena zvezda počinje u četvrtak u 16 časova na gradskom stadionu, a treba naglasiti da će biti rigorozna kontrola na svim prilazima Novom Pazaru na dan odigravanja utakmice.